ajde kokice, kaži kako se zoveš i kako se ne zoveš. Kaži koko. Dobro. Šta si ti danas je Sveti Nikola, šta si ti jela na Sveti Nikola? Svašta je. Jela kamenje, jela puževe jela, trovnici, krpelje jela, mrave, jela meso, jela meso najviše, leba, jela viršle, jela kobasice. Kolika ti je guša? Te, koliko je tvrda? O, bre, pa to je, ovo pola kamenje, ovo ostalo pola meso. Ne, znaš li kod umaše tvoj deda vlajao tamo? Svate, na kokošku je, kaže, guša kako na ciganina torba. Pa tako je. Se rastrza, kaže, te ciganinka nosi torbu. Vidiš, malačka, ono kako vija džakove reći ti što su. Ono se rastrgne i koliko on možda zbere, ka ide, čekaj. Kokice, jel treba ja ću te sturi. Od cigansku sortu. Ako si, mi nismo rasisti. Tetko, u planinicu je imalo, ja gleda da su ciganin i ciganka iz Sukovo ili iz Obrenovac su dodili tuva u planinicu. I tu su dole, pored izvor, imali kuću. I onda je jedna ciganka tu govorila, 32. 33. godina, kako je tu nešto njeno. E pa ne znam, da. Jeste, bilo je jedan, znači, bili su i cigani tu. Kokice, čuješ li ti šta mi? Čuje. Vratimo. Kad se rano ne dignem, ona oče da izlazi. Samo da ko, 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 ko. Da se dizem, da ću puštam da izlazi. Da ide da se izbere nešto. A na koje oko ne vidi na to? Dragane, pa ne znam na koje. Na koje oko, kokice, ne vidiš? Na ovo oko ne vidiš? A na ovo, gde pro... Gde vidi na ovo? Očuravela si ti, kokice. A ma gde ti se sprs? A ovo, na to vidi. Na to vidi. A ovo, na ovo ić ne vidi. E pa za to ide sve u krug, dragane. Kokice, ti si jednooki Jack. Hoće da slazi. Ajde. Opa. Ajde sad. Idi. Sad si posedela malko pri nas. I sad će ideš da poseš trajke pa će dojdeš. Vidiš li da ide sve u krug? Aha. Da s desn... Slevo to li ne vidi? Kako beše? Slevo to. Slevo, slevo ne vidi. Kokice, ti si ko može dajem. Za stepenice. Iza stepenice pojde i gleda, pa pogledne na vam, kude je najnisko da može, pa kad da promaši, ona lipne. Da preripe. Da preripe. Pa tako je. Po najedva, ako ću me osjetim, kad se kače tam iz stropa na kantutu. I ja se dignem, to otidem, stoj koliko ja ću te ukačem. I ona stoji, uznem ju. Iđu ukačem na tezdjava da ulezno kutiju tu da snese. Tetko, da ti sipem od surutku još? A, neću, ja se nadu. Nemoj, nemoj, nemoj. Tatuo mi se nadu u mešinu, ne mogu se ga da pijem. Ajde, dovečer. Dovečer. Dobro.